Pada kiša. A nemate kišobrana ti i dida? A ja imam ovo. A šta je to? Ne znam. Kapuljača protiv Plavi. kiše. Jel da? Da. A jel žabicama smeta kiša? Ne. Zašto? Zato vole vodu. Vodicu vole žabice, da. Žabice, Malim. ti voliš vodu? Jako volimo vodu, a jel ti voliš, Avica, vodu? Ne baš. Ne voliš se kupati. Da? Aha, znači... A ne kišica. Pa, ja sam pitao, mi smo pitali jel voliš vodicu. A ja ne volim kišicu. Ali vodicu za kupanje. Da. More. Da. I onda šta radiš u moru? Plivam. Aha, s kim si bila na moru? Sa Kalebom. Sa Kalebom, da, i s kim još? Teta Tina. Teta Tina, Damir, mama, tata, dida, baka, svi smo bili na moru i lijepo smo se kupali, jel da? Da. I od onda voliš more? Da. Da, hoćeš doći opet na more? Da. Da, a kad ćeš doći? U petak. U petak? Da. Ideš sa didom i bakom na avion? I sa mamom i tatom. A i mama i tata moraju ići? Da. A zašto? Zato. Pa možeš ti sa bakom i didom samo. Mama i tata nek rade tu. Pa će zaraditi novce, može tako? Da. A? Ideš sa bakom i didom samo? Ne sa mamom i tatom. A ipak ideju mama i tata, ha? Da. No dobro. Idem bliže tebi. A zašto? Zato. A žabice su dalje od tebe sad. A žabice. Žabice, da vidite koje su to žabice, Avine, evo. Vidite, to su Avine žabice. To će Ava vidjeti na filmiću. I dali smo im dva zelena, jedan crveni kamenčić. Imaju krasne ružice žabice i Ava ih jako voli. Jel? I svaki dan s njima, šta radiš s njima? Pričam. Pričamo, da. A već dugo nismo jeli kruh iz kifuda, zašto? Zato nije dobar. A ko je rekao da nije dobar? Mama. Pa mama je rekla, od onda više ne papamo kruh. Jel? Samo dobar. Aha, imamo dobro kruha. Da. Da, dobro. I kaj sad? Kiša ne pada, možemo ići dalje. Možemo ići dalje, kišica ne pada. Šta? Ne. Ti si tata, ja sam mama. Aha, a di je beba? Doma. Šta radi? Spava još. A još spava, tak dugo spava beba. Zato se napunila. Šta se je? Dobro. Ne može. Šta se je beba? Šta se je beba? Zato se napunila. Čega se napunila? Od torte. Čega? Od torte. Od torte? A joj, šta je bilo jučer bebi? Koza i kolačići. A šta je bila bebi? Lačina. I ko je pjevao? Svi. Šta smo pjevali? Happy birthday. Hajde, pjevaj. To you. Happy birthday, dear Elizabeth. Happy birthday to you. I šta je onda bilo? Svi smo pljeskali i beba je jela tortu. I kolačići. Ko je spekao kolače? Ja. Ti si spekla krasne kolače, jel? Jako fini su bili kolačići. Da. Da. Ajde bok. Pa. Sad ja. Šta sam ti? Sad ja. To je filmić. To je filmić, to nije slika. To ćeš gledati kad dođemo doma. Može? Ja ću. Šta? Ja ću isto u film i Mene ćeš snimati? Da. Ajde.
Nemoj niš dirati, ništa ne dire, samo s njime, gledaj Didu. Dida Evo, što? Dida maše svima, haj. Dobro? Da. Eto, super. Reci sad, bok, doviđenja. Ja sam snimila filmića. Ja sam snimila film. Pa pa! Ćao! Ha! Malo kisica.